Današnje prvenstvo u ribolovu, bez obzira koliko to neko možda smešno zvuči, jeste naš odgovor i na dan borbe protiv nasilja, protiv starih lica. Mi se protiv te pošasti u društvu borimo upravo tako što se bavimo starima, što im ulepšavamo dane i što se trudimo da im svaki dan bude drugačiji i zanimljiv. S druge strane, ovo jeste novi terapeutski pristup lečenju lica, posebno koje su preživjele moždani udar. Na ovaj način se jačaju funkcije vida, funkcije fine motorike. Tako da se trudimo da kao i uvek uz ono što jeste obaveza medicinski tretman, a to je nešto što mora da se primeni posle moždanog udara, to bude interesantno, ne ona suva metodika, nego čisto da to bude lepo uz muziku, u lepom okruženju.